Ja sam počastovana i zahvalila bi se mojim odbornicima koji su predložili da budem predsednik odborničke grupe. Ja sam prvi put u ovoj ulozi, u ulozi odbornika u opšte, prvi put učestvujem u radu parlamenta. Nadam se da ćemo biti, kao i do sada, prepoznatljivi, transparentni, da smo svi u ulozi građanki i građana našeg grada, da imamo dobar kontinuitet u radu do sada i da ćemo biti prepoznatljivi i uzeti doprinose u radu Skupštine za svaku tačku koja je od vitalnog značaja za život naših građana i za sve ono što je bitno za nesmetano funkcionisanje. Učestvovat ćemo i raditi i biti kooperativni, naravno uz adekvatnu i dobru opoziciju. Mislim da će i rad Skupštine biti i konstruktivni i dobro.